Zdravo, devojke! Zdravo! Upravo se završilo prvo kolo, prvog stepena juniorskog prvenstva Srbije. Kako se osjećate, s obzirom na to ste vi kadetkinje, ali ste zbog jačih utakmica morala da igrate juniorsko prvenstvo. Pobedile ste? Jeste, pobedljivo. Da. Rezultat 3-0. 3-0. Protivnik Negotin, kaj je preko? Negotin, da. Bili su malo, iako su ne znam koji sad one godiše, da ne pričam, ali stvarno smo ih lako pobedile. Juniorci su? Da, ali su baš dosta ispod nas na nekom nižem nivou. Čak jedan set se završio s rezultatom 25-3. Da, drugi set. Stvarno je baš bilo... Imali smo malo grešaka, napadale smo... Mislim, mogli smo budemo bolje, ali smo bile odlične, zadovoljne smo. Igra je bila dobra. Jes, obzirom da je prvo slabiji protivnika, mislite da ste zato pobedili, zato što je protivnik bio dobro? Ne, mi smo baš fizički spremni. Mislite da ste spremni za start sezone? Jesmo, jesmo. Sve će biti kenda, imamo dve utakmice, jednu u Majdanpeku i jednu u Boru. Odlično. Ovi treninzi su u toku, trenirate sve vreme. Naravno. Kako je na treninzima? Pa kao i uvek, odlično, mislim. Odlično izgledate, odlično se ponašate na treninzima i sada ste odlično utakmicu odigrale. Za početak sezone vam želimo puno sreće, da nastavite samo tako i srećno sledećeg vikenda. Hvala puno!